A jebo ti mater u pičku. Još jedan ti low. I je ostao sam. Da, ali znaju da si tu. Ili promeni poziciju ili... Kako ćeš? Moja ga žujem, džabe ja. Ma trči sad, sve gotovo. To čuju. No, smok, nemam ništa. Eto ga. Vidi. Plantaj Plantaj. makar. Desno jedan blizu. Bravo. Rampa. Bravo. Ma zverkane bre! Kako je ovaj dečko odigrao? Još sve snimljeno. Au! Ovo ide u epske momente. Definitivno. Kako ga je zverka... Ovo je turnover. Ovo je 100%. Izgubili su game. Pošao sam 100%. na A, pa poslao na B. Ma, Ne, na B. a zato ti A, kažem, pa sad poslije B. si shiftao, trčao vamo, napravio se... Ovo si odlično odigrao.